Možda dnevno na TV. Dobro, nije pošlo, prošlo puno vremena, ali da li možda došlo već do nekih promjena u mišljenju? Pa ne, konkretno ne. Mm-hmm. Ono što sam mislila o svakome, to je ostalo isto to. Jedino još ja i Miljan malo, Deo, nije tu. Da, malo imat ćemo još neki razgovor, malo ćemo da se ispričamo. Imamo šta da se ispričamo, hvala Bogu, sa Macom sam jako dobra. Rekla sam da ću da je usvojim, da će biti druga će. Pa ja želim, Maco, dozvoli mi. Lista je velika, hoće nju i Disa i Mary Jane. Amerika me čeka. Pa dobro, ako je Amerika u pitanju. Dobro, ti ćeš malo u Australiju, tako da moće da bili između Amerike i Australije. Jeste. E, može. Da ja ne sigurno. Ja sam najlakše još jednom dobro došli, hajde da čujemo Nadežu. Dobro nam došlo još jednom. Dragi gledalci.